velika limenka kole, mali kolač ili ogromne žele oko. Hoćeš da probaš sve? Onda se pridruži. Ovdje je novi izazov, velika, srednja i mala hrana od Multidofooda. To, moji omiljeni kolači. Obožavam ih. Samo jedan? Pa to je malo. Wow, a meni će i jednog biti dovoljno. Ja ću početi. Imam dobar plan. Samo ću da smanjim sebe. Hej, a gdje je Ema? Nestala je. Evo me. Wow. To mi treba. Wow, tako si mala i slatka. Skloni ruke. Šta kažeš? Onda sedi ovdje. Šta? Odakle je ovdje? To su opet vaši trikovi. Ne smetajte mi da jedem. Ovo je baš ukusno. Obožavam. Štete što više nema. Sad sam ja. Gledajte kako mogu. Baš ukusno. Želim još. I još. I još jednu. Mogla bi da se podeliš. Ema, šta? Ti si lopov. Vrati mi. Ne, sad je moj. Suzy, sad si ti. U redu. Kako je velik i težak. Savršeno. Wow, ukus je ekstra. Ne mogu da se zaustavim. Veoma je ukusno. Wow, baš si brza. Suzy, promenila si stil? Kako ukusno. Kakav stil? Najlepši. Šta? Ne. Kola i Mentos nisu najbolja kombinacija. Šta? Zašto imam tako malo kole i tako puno Mentosa? Wow, a ja sam dobio puno kole. Gdje ima Mentos? A, tu si. Dobro je što imam samo jednu bombonu. Betty, počni. Ok, provjerit ćemo šta će se desiti ako pomešam Mentos sa kolom. Wow, ja sam kao fontana. Ema, sad ti. Ok, ja ću prvo da stavim Mentos u kolu. Here we go! Da. Kakva je to fontana? Ali ima neobičan ukus. Zato ti si ostao. Znam, imam ideju. Šta? Gdje ćeš? Evo me. Vreme za eksperimente. To mi treba. Mentos će savršeno stati u čašu. Izgleda da eksperiment nije uspeo. Žao mi je. Pogledajte. Wow. Ovo je erupcija kole. Eksperiment je uspeo. Samo što društvo nešto nije zadovoljno. Wow. Hoćemo da ponovimo? Samo bez nas. Wow, to su torte. Blago devojkama. Blago svima osim mene. U redu, ja ću početi. Višnju ću ostaviti za kraj. Prelepa je. Obožavam višnje. Šta? Koščica? Ne, to mi ne treba. Wow, počeo je rat. Pazi, Kate, jesi li dobra? Mislim da jesam. Ups. Sad je red na mene. Treba će mi kafa. Wow, da neće ti biti preslatko. Ne, taman. Tako će moja kafa biti još lepša.
Wow. Savršeno. Prelepo. Fuj, odvratno. Kako se to može jesti? Ovo je prelepo. Ne mogu da se zaustavim. Ema, gotovo, sad ti. Konačno. Treba mi kašika. Najveća. Obožavam tortu. Devojke je isto obožavaju. Ema, šta ti je? Ti si pohlepna. Naučit ću te ja. Tako je. Lezi dole. Jao, ne. Zašto? Moja torta. Nisam je ni pojela. Šta? Led? Šta će nam? Čudno. Kako da ga polomimo? Imam ideju. Ne, nemam. Zak, počni ti. U redu. Treba će mi snaga Tora. Wow, Zak, pravi si superheroj. Sagnite se. Wow. Lako. O ne, moja bombona. U redu, ješću ovako. Kako je kisela. Strašno. Betty, ti si sljedeća. Imam ideju. Što si izmislila? Rastopit ću led. Wow, super. Počinjem. Nešto nije u redu. O ne, moja bombona. Morat ću da jedem ovako. Fuj, odvratno. Beci, nemoj da se igraš sa vatrom. Nije smešno. Ema, sad si ti. Imam svoj način borbe protiv leda. Za razliku od vaših, on nije opasan. To je to. Wow. Nadam se da je ukusna. Fuj, kako je kiselo. Odvratno. Jao, ima da se načekamo. Beli luk, o ne. Ne, mrzim beli luk. Spasite me, ne želim da ga jedem. Devojke su brzo odlučili ko će biti prvi. U redu. Jao, to je užasno. Izgleda grozno. Gotovo, uradila sam to. Jao, miris je odvratan. Kate, sada se osjećaš na luk. Šta kažeš? Devojke, ovo je za vas. Wow, hvala. Vreme je za osvetu. To nije lopta, to je smrdljiva bomba. Fuj, odvratno. Ema, možeš da počneš? Polako, mogu ja to? Jao. Wow, kakav apetit.
Ne mogu više. Šta je to? Bilo je odvratno, hitno mi treba pasta. Kakav užas. Wow, Emma, mislim da bi trebalo da se zaustaviš. Ne, dajte i ovamo. Kakva četkica, ogromna je. Sada imam zaslepljujući osmeh i svež dah. Upravo tako, devojkama trebaju naočare za sunce. O ne, samo ne ovo. Šta je to bilo? Da li ste čuli? Učinilo mi se. U redu. Želim da popijem vašu krv. Jao. Onda samo tvoju. Probaj ako se ne bojiš belog luka. Očigledno se vampiru nije dopalo. Nećeš dobiti ni kap moje krvi. Samo da nas ne primeti. Evo ti. Ne. Juhu, pobedila sam. Devojke, vampira više nema, možete da izađete. Wow, ti si naš heroj. Ali i dalje smrdiš. Tako mali? Nije fair. Wow, uopšte nije loše. Wow, kakav velik. Jao, ogroman je. To je sve moje. Lili, počni. Vrlo rado. O ne, stani. Loser. Ma dajte, sad ću ga pojesti. Lili, ti si kao usisivač. Prelepo je. Marmelada, a unutra slatki sirup. Hoćemo i mi. Ideja. Lili, stani, usisat ćeš prijatelje. Tako je mnogo bolje. Jao, kako boli. Ništa drugo ne možete osim da se smijete. Sada ti. Okej. Obožavam žele oči. Baš su zabavni. Mogu da ih jedem non stop. Hoćemo i mi. Jao, nešto nije u redu. Znam, imam odličan vid. Više mi ne trebaju naočare. Bez njih sam prava lepotica. Ostine, ti si sljedeći. U redu. Pogledajte kako mogu. Wow! Super! Šta? Probušio si rupu. Sad ću da skinem. Pazi! Sad možeš da pojedeš oko. Sviđa mi se. Tako je mekano i slatko. I ja bih htjela malo. Jao, kako boli. Ostine, baš si smotan. Nadamo se da ti se dopao naš izazov. Ako jeste, onda zaprati naš kanal Multi Do Food da ne propustiš nove challenge.